U Beogradu su postavljena 2 reciklažna automata koji isporučuju hranu namenjenu psima lutalicama. Kako izgledaju, kako rade, pokazat će nam naš reporter Dimitrije Đurić. Dimitrije, gde su postavljeni automati i kako funkcionišu? Nataša, automati su postavljeni na opštini Stari grad. Reč je o reciklažnim pametnim kutijama, kako ih još zovu, aparatima koji isporučuju hranu i vodu za pse lutalice u zamenu za reciklirane plastične flaše. U gornjem delu ovog aparata, kao što možete i da vidite, možete ubaciti plastičnu flašu, a onda ćete u donjem delu aparata dobiti, kao što i sada možete da vidite, hranu za pse lutalice kao i vodu. U ovom trenutku nam se aparat zahvaljuje na srpskom, ali i na engleskom jeziku, a o detaljima ćemo razgovarati sa Tamarom Stojković iz organizacije 28. jun, koja je zajedno sa opštinom Stari grad ove automate postavila na ovom mestu. Dobro jutro, hvala vam što govorite za N1. Dobro jutro, hvala vama na pozivu i pozdrav svim gledaocima. Organizacija 28. jun donirala je 2 ova pametna automata opštini Stari grad. Ovo su najmoderniji aparati, prvi su ovakve vrste na Balkanu. Te bi se ovom prilikom i zahvalila opštini Stari grad, ali pozvala i druge opštine koje žele ovakve automate u svom gradu ili opštini da nam se jave na mail tamarastojković@28jun.org. Kako su kreirani ovi aparati? Oni zapravo imaju dvojaku ulogu. Jedna je recikliranje, a druga isporuka hrane za pse lutalice. Tako je, kao što ste rekli, želimo da pomognemo da pomognemo životinjama generalno, ali naravno da podstaknemo građane da usvojite neke zdrave navike recikliranja. Pored ovoga bavimo se dosta i humanitarnim radom, što i ne dolazi toliko do medija, i u prethodnih 10 godina isporučili smo 235 tona humanitarne i medicinske pomoći svuda po Balkanu. Kako još funkcioniše ovaj aparat? Reč je o solarnoj energiji na kojoj se napaja. Tako je, aparat je potpuno održiv u tom smislu, napaja se solarnom energijom, reciklirane flaše pokrivaju troškove hrane, tako da smo gledali da bude skroz održivo u tom pogledu. On nam ovde pokazuje vreme, ali trebalo bi i količinu vode i hrane koja je trenutno dostupna, kao i količinu recikliranog materijala. Jeste, možemo da pratimo analitiku koliko je mašina puna, koliko imamo recikliranog otpada i hrane, i naravno ova hrana se dozira svaki put kada ubacimo flašu, izađe pa malo hrane u činiju koju vidimo na dnu. Kakve su reakcije građana od juče, od kada su i postavljeni ovi automati? Da li već ste nahranili nekoliko kuca? Primetili smo da su građani stvarno oduševljeni, mašina je ispražnjena nekoliko puta, dosta se recikliralo, vidimo dosta pasa prolazi, ljudi se raspituju, bio je veliki odjek na društvenim mrežama, pa eto, ako želite da ispratite šta sve radimo i kojim sve projektima bavimo, možete nas zapratiti na svim društvenim mrežama @28 jun. Šta planirate u budućnosti bliskoj? Odlično, hvala vam na pitanju. Mi sada obeležavamo 10 godina postojanja i ovo je prvi od 10 specijalnih projekata koje ćemo sprovesti naredne godine. Tako da, takođe, fokusirali smo se više na ekologiju, na prava žena, na pomoć starijima, na porodilišta. To su nam sve neki planovi za budućnost, ali jedna jako veoma važna stvar. Mi smo jedina organizacija na Balkanu koja ima konsultativni status pri Ujedinjenim nacijama, tako da se trudimo da što više iskoristimo tu privilegiju i predstavimo Srbiju na najbolji mogući način, tako da ćemo pre izbora naredne godine podneti izveštaj Ujedinjenim nacijama o ekološkoj situaciji u Srbiji, gde ćemo naravno i predočiti nemila nam dešavanja sa Rio Tintom. Tamara, molim vas, ispratite i trudit ćemo se da se izborimo protiv ovoga što nam se dešava i izborimo se za ekologiju u Srbiji. Tamara, hvala vam mnogo što ste govorili za Novi dan. Hvala vama. Bila je ovo Tamara Stojković iz organizacije 28. jun. Sa njom smo razgovarali o automatima koji isporučuju hranu i vodu za pse u zamenu za reciklirane plastične flaše, koju je ova organizacija postavila u saradnji sa opštinom Stari grad u parku Vojvode Vuka. Nataša. Hvala, Dimitrije, i tebi i tvojoj sagovornici.